Prvo, dok niko ne gleda, uzmete bilo koje dve zadnje karte i okrenete ih ovako. I vidite, sad ima i tako. I sada kad on izvuče kartu, naravno pokažete da vam se vide. Ovako. Izvuče on jednu kartu, u ovom slučaju dama pik. I kao što se ja uradio ovako, ispod stola okrenuo ovako karte. Samo ih okrenete, znači. I naravno ne smije da vam se vidi da ste ih okrenuli. I kad on stavi kartu u sredinu, prosto je okrenuo kartu na opačke. I sada, kada vi, naravno ne date da se vidi sve ostalo. Kada vi uradite ovo, vidite kao da je karta ovako. Naravno, izgleda kao ovako, a posle nje su ostale karte koje su okrenute. Kada vi okrenete i kažete da ovo nije vaša karta, samo kažete sve ću da okrenem na lice ovako i samo prosto uhvatite više palcem ovako da vam se ne vidi i naći ćete njegovu kartu. To je to, mislim nije teško, može svako da uradi. Vidimo se u sljedećim epizodama. Ćao!